Ljubivoje Ršumović je dobitnik više nagrada za dečju književnost. Tiraži njegovih knjiga prelazili su 1,5 milion primjeraka. Osim knjiga, Ršumović je napisao, snimio i režirao preko 600 televizijskih emisija. Samo je serija Fazoni i fore imala do sada preko 100 epizoda. I sada, u 74. godini, rado se druži sa decom, obilazi gradove širom Srbije i promoviše knjigu kao jedini i bezbrižan vid zabave iz animacije za najmlađe. Mislim da je važno približiti knjigu deci, tako da ova vrsta sajmova i ova vrsta druženja pisaca sa decom doprinosi tome. A lako će deca koja naviknu dok su mala na knjigu kao na predmet, fasciniraju se znači knjigom kao fenomenom, lako će oni početi onda da čitaju i da se oduševljavaju sadržajem knjige. I zato je dobro ovako se družiti sa decom, pokazati im knjige, držati stalnu knjigu u rukama, to smo mi promovisali, mi pisci za decu, da uvek držimo knjigu u rukama iako znamo sve svoje pesme na pamet. Tako da deca vide da to što mi govorimo se nalazi u knjigama. Nekako i ti najmlađi naši sugrađani, naši gledalci žele da čuju preporuke poznatih ljudi šta treba da pročitaju. Kakva je vaša preporuka? Šta ovim mladim sugrađanima, mladim Šapčanima preporučujete za čitanje? Pa dobro, deca po prirodi svog uzrasta, kako da kažem, trebalo bi da čitaju bajke, naravno basne također. Znači ipak ono štivo koje je za njih napisano, koje su za njih napisali vrhunski pedagozi, vrhunski stvaraoci. Ja sam protiv toga da se strogo određuje šta deca da čitaju. Deca ne moraju odmah da razumeju sve što pročitaju, ali je važno, strašno važno u ovom uzrastu kakav je danas ovdje na ulici, da oni zavole knjigu kao predmet. Govorim to iz ličnog iskustva. Kad sam čuo prvu pesmu u životu, to je bila himna Hej Sloveni. Dakle, jedine dve reči koje sam ja upamtio iz te himne, bile su dve reči koje nisam razumeo uopšte. To je reč kano i reč klisurine. Nisam znao šta to znači. Kao dete u selu tamo na Zlatiboru. Onda mi je ujak pop Drago objasnio šta je to i ja sam se obradovao da sad odjednom ja znam šta to znači. Znači, dete ne mora odmah da zna šta je to. Čak je poželjno da ono samo se zainteresuje, to je važno, i da potraži odgovor na tu nedoumicu od oca, od majke, od učitelja i tako dalje. Imate priliku da se družite sa decom širom Srbije. Prepoznajete li talenat možda nekog budućeg naslednika što se tiče te lepe pisane reči? Naravno, ima ih mnogo i to je dobro. Ima nekoliko tih festivala u Srbiji, ima Bulka u Crvenki, ima u Republici Srpskoj, juče sam bio, Dečije carstvo, ima, ja mislim, u Priboju, ima Medijana festival u Nišu i tako dalje. Znači, gde deca učestvuju sa svojim radovima, gde žiri, stručni žiri određuje pobednike, najbolje i tako dalje. I sad moja ideja da ja u mom Ljubišu na Zlatiboru napravim jednu akademiju, jedan centar, gde će dolaziti ti pobednici na doradu. Znači, ti koji su najtalentovaniji da dođu i tamo će ih čekati psiholozi, pedagozi, nastavnici, tamo će ih čekati Dobrica Erić, Raša Popov, tamo ćemo ih čekati svi mi da ih malo u roku od 10 dana, od 15 dana, da ih malo usavršimo. Smatrate li da su u Srbiji knjige za decu skupe? E sad, ja se u to baš mnogo ne razumijem, u to komercijalu. Ja znam da mnogi šićare na knjigama za decu, kako da kažem, štetno je to na razne načine. Ponekad štampaju neke džinđuve i neku, rekao bih, sumnjivo kvaliteta literaturu,
ali to sve i šaraju i tako dalje da bi deca to što više kupovala. Nekad opet bez kriterijuma iskoriste priliku pa štampaju neko dobro delo, ali onda udare cenu tako da ne mogu deca da kupe. Morala bi država da povede malo računa o tome. Mislim, to je sad osnovno. Sve ono što je za decu, a što je, kažem opet, u ovim kriznim vremenima u nekom minusu, to bi trebala država prosto naprosto da misli 20 godina unapred. Jer ta deca koja danas pročitaju dobru literaturu, danas dođu u lepo uređeno pozorište, odgledaju predstavu, oni su za 20 godina već kandidati za predsjednika Republike, za poslanika i tako dalje. Znači, sad treba početi vaspitavati to neko rukovodstvo Srbije koje će kroz 30 godina zasesti na te fotelje. Kultura znači pre svega. Naravno. Ljubivoje kaže da kada piše literaturu, nema nikoga na umu. Piše za sebe ili, kako sam to lukavo formuliše, pišem za ljude u deci i decu u ljudima. Pogrešno je deliti literaturu na onu za decu i onu za odrasle.